šta se to dogodilo? Pa Zoko, dođe ti objasni. Čekaj samo da ti objasnim jednu stvar. Evo, ček sad da ti objasnim. Ja, ovdje sam sa svojom devojkom. Bulji, vidim u vas kako ona se ljubite. Ona bulji, ona kad ti kažem, evo, kunem ti se u vrata. A vidjela sam rođenu, ti si kunem. Nema sad se kuneš, ja sam bulju vidjela. Mene namjerno da bi mogla da ide da priča sad to što je rekla. Tako. Meni je neprijatno kad me neko gleda da se s devojkom ljubim. Ja bacim pogled zato što me neko pilji u mene. Ta devojka je izjavila na intervju da sam lep momak i to. Yes. Možda bi volila da sam njen dečko. Možda. Zato me i gleda tako kako me gleda, da bi sad mogla da napravi ovdje rasturi meni vezu. Tako je, ali vidi. Ali ova kokoška što mi udara šamar ovdje, to ne stavlja, to se ne radi. To je nedopustivo, to je nedopustivo, to je nedopustivo. Neko ustaneš i kaješ, Marko, aj sa mnom napravi da mi objasniš ove poglede. Dobro, ali ja te samo molim, ti si tempirana bomba, nemoj to sebi da dozvoljavaš više. Jesi čuo? Nemoj, jer ćeš napraviti sebi problem. Prozi. Nećeš moći da se stopiraš, udarit ćeš nekog, ideš kući. Nemoj da pucaš i da udaraš više ko Boga te moli. Ti si tempirana bomba, ja vidim. Zato što si fair, zato što ne igraš igru, zato što si iskren. Tako je. I zato te to boli, ali moraš to da stopiraš u sebi. Da, Bulji i ja sam igrao. A to je njen problem. Jeste. Meni je samo neprijatno. Ti ne gledaš, ja sam to vidjela. Ne gledam na taj način na koji ona izjavila. Pa ne bi ušao s njom u vezu sa Sanjom da gledaš. Ja sam dva mjeseca ovdje bio sam. Ušao sam tek kad mi se svidio neko. Stopiraj se, molim te, ko dete te molim. Znači, dobar si dečko, nemoj da pucaš više na takav način. Izviči se, svašta reci, ali da udaraš i to, udarit ćeš nekog i ode u pičku materinu. Gospoda mi Indijana zbog. Nisi ti Indijana izba, da, sa ovim da, a ne treba ti to. Šta će ti to? Da, ali mi iznervira kad mi udariš šamar, ali svima. Kapiram te, bolje... Celim stolom udariš šamar. To je nedopustivo. To je nepoštovanje, čovječe. To je nedopustivo. Znaš šta to liči? Zajebi bre, ovdje su navikle ribe da biju frajere. Daj bre, čovječe. Jebe bre, beži bre. Zašto? Zato što je neko došao i rekao, pogledao si. Pa čekaj da ti objasnim, čovječe. Šta radi ta devojka prvo? Šta mi ti bre, prvo me udaraš, brate, pa posle dolaziš ti da mi ih iznešiš da plačeš. Pa neka plače, nema veze. Da, ali se ispričajte i recite da možete to da rešite na drugačiji način. Ali od sad šta god da se desi, nemoj tako da reaguješ. Ne valja po tebe. Ne bio sam bolje se izviči, znam. Ja to nije životan, nema šanse da tako da je. Kad sam ja udario ovdje? Ma to je nedopustivo i to je jadno. Mi šamar udari. Ajde, beži, bre. Opa! Nek si, bik si. Jel dobro? Jeste.